ovdje dugo vetar i onda jebe da je jačini. Šta ti ga? Ništa, eto. Šta ću? Šta je ovdje? Držim pivo i pijem i okrećem bađi, a motor okrećem, ja mu naređujem. Levo, desno. Što kazao onaj obrćen smer, levi, desni, levi, desni. Nije jako. Tu imaš već mnogo žara. Ćeš morati malo da se, to što je žar, malo da se podvuče pod nju. A šta si tamo stavio, kolbasice? Se peku? I malo je okrene. Čekaj da vidim kakva je ova situacija ovdje. Mašallah. Kišobran smo stavili, sunce udarali, udara, a? Udara. Pa da se ne pregreješ. Pregre udare na sunce.